Ja sam Jelena. Dobila sam otkaz jer sam javno rekla šta se događa u mojoj fabrici. Ja sam Denis. Radim u obezbeđenju po ceo dan, a plaćaju mi samo 8 sati. Ja sam Emina i radim više od 20 godina u javnom preduzeću preko omladinske zadruge i agencije. Ja sam Mira i dobila sam otkaz jer sam se razbolela. Ja sam Robert, nemam posao, a izbrisan sam sa biroa za zapošljavanje zbog statistike. Ja sam Marica, morala sam da dam otkaz u gradskoj čistoći zbog mobinga jer prosto nisam više izdržala. Ja sam Snežana i nijedan advokat u mom mestu nije hteo da me zastupa kad sam dobila otkaz. Ko krade rad? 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 Ko krade rad?